pazi. Sklanjaj se odakle. Dobro si da mi za sebe, skloni se odakle. Ja radim. Skloni se, radiš. Kako ti, na osnovu čega radiš? Radim. Skloni se odakle. Ne diraj teško to, će pukne već, će pukne kako te. Ne pukne. Pomeri se. Ne si Miliću upozove Miliću prošli put. Zove Miliću, zove. Ti bila prošli put Ja sam Milića. napisala krivičnu prijavu. I jel ti lepo rekli da ne smiješ da Ne, nije istina. Lažeš. Lažeš. Pa sam bio Kako tu lažeš? Milića. Lažeš. Zgodno si me nanio. Skloni se. Skloni se. Prvo ja ću te zgradu napraviti i isplatite. I tek onda Ja s tim nemam ništa. ispred mene. Ispred mene. Svako patno. Skloni se vrata. Daj mi i kartu. Skloni se vrata. Ma pomeri se. Zašto si mi tu prinazor me masiraš? Skloni se upo, vaš ljudi! Upo, i sad se smej, samo se smej. Smej se, mnogo lepo, evo ti prst. Gade jedan, kako ti se nota? Skloni se vrata. Što je smešno. Dobit ćeš mi svoje, dobit ćeš. Uđite unutra. Mama, te će da mi kaži sve dolazim. Te će da mi kaži zašto tu, u moj fazi. Skloni se vrata. Je li bila prošli put Milića? Skloni se! Bilo je! I ja sam rekao znao, da zato napišem što- i napisao sam krivičnu prijavu. Zato što Protiv me tebe. uznemirava te- Lažeš! Što Lažeš! ne? Zgovno si me jurio, Nisam. smeješ se! Šta nisi, jel? Jao. Kako ti nisi, imaš svjedoke? Ti se ne vrti se. Skloni se, unuče mi spava! Ma Skloni kako se! ti nemaš ti unuče? Skloni se, dobro mirova, ili nešto radi se, brani bilo kako radi. Ne diri mi mene, Skloni neću se! panu. Skloni se! Ne diri mi stan! U pomoć! U pomoć! Skloni se! Skloni se! Daj mi Imaš li ti dušu? Daj mi dok ima. Ovo će da bude kao svedočenje da se je veli. A bio je malo pre inspektor i rekao je, bio je spalajući. Rekao Znaš, rekao je đavola, znam Ne, više ne, kod ne, mene. Bili smo mi tamo. Nemoj da me vređate, daj mi Nema kartu. kažeš. Daj mi I kartu. čini ono, tišo ti ćeš Pusti ti mu A one ovaj kad će si da vas. svetli za Boga. Skloni se! On snima na... Skloni se! Da. Skloni se, ne mogu da uđem! U pomoć! Skloni se, ne mogu da uđem! Što je smešno! Evo ti prst Evo smešno! svjedok, evo Ma, svjedok. Ništa ne dirate. Skloni se! Skloni se ispred moja vrata! Ona ženu ja trebam da radim od tebe. Skloni se! Ima i krivična prijava protiv vas! Ako? Za brananje bilo kakav rad! Kuma, znaš koliko će imaš lajka na Facebooku? Kako te Šta?